Ćao ljudi, danas ćemo igrati jedan mod Minecraft. Nismo ga skinuli, nego ćemo samo da igramo. Horror. I uključite 2022. I survival. Igrat ćemo survival. Da vidimo šta će se desiti. Čuo sam neki mod. Ja što sam čuo da tako postoji u Minecraftu. Neki tak... Neki mod ovakav. Je u Minecraftu? Da. Čuo sam da ovdje postoji neki krstić. Ja sam jednom igrao. I vidjet ćemo u kreativu, vidjet ćemo u survivalu. Ako to postoji, onda da smo u horror modu. I tražim ga. Ovdje negdje bi trebalo da ima taj krstić jedan. Ako igrate za drugom, ovako ga prankajte. Ovako i kad to sve izrazite, bit će kao krst. Ako ja ne prankam samog sebe, onda ne znam šta sam ja. Idemo sada, uzmemo drvo kao normalni ljudi. Sad uzmemo drvo. Nisam ovaj like da ostavi barem 100 lajkova. Imamo drvo. Ajde idemo. Šuba. Nešto tu hora. Treba imam ovce. Da si ovcu, mogu te malo pomazati. Sad ćete reći da moram da uzimam drva. Meni ništa nije bitno, samo je bitan krevet za noć. I hrana. Nemoj me zajebati. Evo ga, krevet. OMG, selo sam našao.
Ja, tu sam. Oh my god. Oh my god. Koji sam srećnik. Brate. Ja ću se zadržati u ovom selu koliko treba. Šta ti nudiš? Šta trećeš? Sen, nema ništa i šuti, brate. Ovi nekad budu. Šta ovaj nudi? Dobro. Neće sad imati nikakvu častove zato što ovo su starije verzije. Od toga nema ni jedan čast. Ali to ništa nije bitno ako nemaju častove. Se. Beži seljak. Samo da ga ne udari. Isekao si je, oblikovali. Sandra, koju nije početi vidio? Šta ste vidjeli tima? Buret. Nisam, brate, srećnik. Šta sam ja našao? Častovima, nisam se ni nadao. Pišite u komentarima koje igrice igramo. Zemlja, šta će dole zemlja? Aj provjerit ćemo ako imaju barem još častova, možda, ne znam, mislim da nemaju. Pošto je to sve bila starija verzija. Ovo nije verzija 1.0, ovo je 1.10. Ne, tu sam bio, dobro. Da jedem, nisam, ne mogu, dosta nam gleda. Ja sam imao na telefonu verziju 1.16 beta pa sam obrisao zato što mi smorio. Bio sam skinuo preko neke aplikacije. Da ovaj sam skinuo Pocket Edition. Da se kaže. A ne bre, danas, kažem sutra bre. Ima maran mač. Šta nudiš? Da vidimo. Nudiš 18, nemam. Ne znam kako ti nudiš te stvari. Treba mi barem jedan čast. Ne, da ti znam. Gladan je. Jau, what the fuck? Kako vi ljudi ulaze u ove kuće, to ne razumijem. Seljaci. Nije da prvi put igram Minecraft, nego igrao sam ga puno puta. Imam ga čak i na kompjuteru. Mogu da objasnim u epizodu kako ga skinuti. Ovo je Pocket Edition, pa nije bitno.
ja ću prvo da napravim negdje kuću. Da nađem kuću. Evo tu vam drva, seljaci vole drva. Tebi dosadno. What? Fuck. Ne izbaci me iz igrice. Ne znam što mi izbacilo. Evo. Sad je bilo sve super. Ajde stavim plašt. Kad imam još nešto. Ne. Još zaštićnici. Da. Šta radite? Evo ništa. Jel jedete ćevape? Ne, neću. Zašto niste? Ja I kući imate pila. Bojave mi ćevape. može. Može? Ja ću. Znaš šta, brate, Andreja? Snimam. Rekao sam tu 10. Znam. Sad. Našao sam seljake. Imam žute boje ako želiš. Ništa, tu ćemo nešto da radimo. Recite epizodu kada snimamo PES 6. 2006. Izvinite. Aj, kramp mi treba. Moramo da ga uzmemo. Zato nam vrata, možda mi uđe creeper i ja budem tu i ubijem.